svima. Ključni problem srpske političke scene je što narod nema poverenje i ne veruje ni jednoj političkoj opciji. 70% naroda je nezadovoljno svojim životom, a sigurno 80% naroda ne veruje političarima. Svi su imali i svi smo imali tokom svog perioda političkog angažmana u smislu glasanja neku političku opciju koju smo podržavali. I u zadnjih 30 godina te političke opcije i ti lideri su se smenjivali na vlasti. Nije bila ni jedna kombinacija najrazličitijih mogućih saveza i koalicija i pojedinaca koji su bili u tih 30 godina na vlasti. Svi su obećavali da kad oni budu u prilici će srediti sve probleme i na kraju kad se podvuče crta, posle 30 godina narod sve gore živi, sve nas je manje da smo počeli imigrante da uvozimo, a isti ti politički činioci su i dalje tu na sceni i dalje pričaju obične priče. E pa, gospodo političari, narod vam ne veruje. Vi koji ste na vlasti i vi koji ste nekad bili na vlasti ste krivi zato što nema tog poverenja. Zbog toga čak i ljudi koji nikad nisu bili na vlasti i koji su novi u politici poput mene nemaju poverenje kod naroda zato što nas narod percepira kao da smo svi isti. Da bismo rešili taj osnovni problem srpske politike, zato predlažem obaveznu izjavu za sve političare, za sve javne funkcionere, za sve koji se kandiduju na javne funkcije. I ta izjava da bude uvedena i kao ustavna i kao zakonska obaveza. U toj izjavi svi političari, svi kandidati za javne funkcije, svi javni funkcioneri će morati da napišu svoj program, u kom roku žele da ga ostvare i da garantuju pod punom moralnom, materijalnom, krivično-pravnom i političkom odgovornošću sprovođenje i ispunjenje tog programa u zadatim rokovima. Jedan apsurd da u pravnom saobraćaju, da u našem svakodnevnom životu samo političari ne odgovaraju. Kada kupite neku robu, vi imate garancije za tu robu. Kada zaključite neki ugovor, pa vi imate sredstva obezbeđenja ugovora. Imate i menice, i jemstvo, i hipoteku, i bankarsku garanciju. Kada date poklon, u srpskom pravu od 1844. pa do danas je nepromenjeno. Vi taj poklon možete da opozovete ukoliko su se promenile okolnosti pod kojima je poklon dat. Jedino glas dat političarima, na to ne možete više da utičete. Mi, narod, dajemo glas političarima zbog politike koju su političari obećali da će sprovoditi i da će ispuniti u određenom roku. Međutim, imamo situaciju da oni kad se obraćaju u kampanjama građanima za pomoć, odnosno da od njih uzmu moć, posle izbora zaboravljaju da su od građana dobili tu moć i sa tom moći trguju i prodaju, ali isključivo građane. Znači, sada je dozvoljeno da političari lažu, varaju, da budu prevaranti, ali isključivo građane. Sa uvođenjem jedne ovakve zakonske izjave, obavezne izjave, mi na taj način zaustavljamo laž. Šta je problem, gospodo političari? Svi pričate isto. Svi ste za poštene izbore. Svi ste za slobodne medije. Svi ste da bude nezavisno pravosuđe. Svi se kunete u svoje poštenje. Šta je problem da to stavite na papir i da garantujete? Mi smo imali jednu apsurdnu situaciju da su i poslanici vlasti i poslanici opozicije u štrajku glađu ovde ispred Narodne skupštine i jedni i drugi traže isto. Nezadovoljni pravosuđem i traže da pravosuđe bolje funkcioniše. Pa kad se svi slažu da oko problema, zašto neće da stanu iza rešenja? Svaki čovek, svaki političar koji nije spreman da potpiše i garantuje i politički i moralno, a pre svega materijalno i krivično pravno, ono što govori je lažov, prevarant i bitanga i secikesa. I isključivo želi da vara ljudi. To mora da nam bude jasno. I ja sada pozivam sve na političkoj sceni da se izjasne da li su lažovi, bitange, secikese, hoštapleri i prevaranti ili žele da konačno uvedemo red u srpsku političku scenu. Ideja izjave je jedina ideja koja može da nas okupi. Ne može da nas okupi niti jedan pojedinac, niti jedna politička organizacija, niti jedna konkretna politika. Ali sa izjavom, sa jasnim izmenama Ustava i zakona i uvođenjem obavezne odgovornosti, narod ima izvesnost kakvu državu želi i kakvu će državu dobiti. I na taj način znamo kako se uređuje kuća i to je jedino što može da nas okupi. Jasno je da nikakva druga politika ne može da okupi građane. Pozivam, znači, pre svega opoziciju, jer ja sam dao rokove, njima rok teče, već je drugi dan roka, do subote uveče.
ističe rok, da se oni prvi izjasne oko ove izjave. Znači, evo, neka se izjasne od Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Lutovca, Borisa Tadića, Saše Radulovića, Aleksandra Šapića, Vojislava Šešelja, svi redom, da li idu na izbore, da li ne idu na izbore, irelevantno. Izjasnite se, ljudi, da li ste za izjavu, šta vam je sporno u toj izjavi. Nema potrebe da potpisuje Dragan Đilas novinarki da neće ići na izbore, neka se izjasni da li hoće da se uvede red u srpsku političku scenu, da li hoće da garantuje svoju politiku ili prosto i dalje želi da na majke mi i da dobija glasove. Od toga nema. Nema više reči, nema više poverenja. Obesmislili ste sve. Obesmislili ste svaki ugovor i sporazum sa narodom i ljudi mora da vam bude jasno da vam narod ne veruje. Ako hoćemo da promenimo i Aleksandra Vučića i ceo ovaj sistem, mi moramo da okupimo ljude, ali ne oko pojedinaca, ne oko pojedinačnih politika, jer ljudi nikad ne mogu da stanu i da se skupe. Niti bih ja mogao da se skupim sa njima, niti bi narod mogao da podrži tako nešto. Jedino što će narod podržati jeste izvesnost da narod ima moć, da se vlast i država vrati u ruke naroda i da mogu da utiču na svoju sudbinu, da političari više ne mogu da trguju glasovima koji su dobili, da moraju da garantuju ono što su obećali. I oko toga opozicija pre svega mora da se izjasni. Svako želi garancije. Da li biste pozajmili Vučiću ili Đilasu 10.000 evra bez potpisane priznanice? Ja lično ne bi, ne bez priznanice, nego bez 10 puta veće hipoteke i tražio bi jemstvo svih članova familije. Redom i još lične menice. Jedino kod glasova na blanko daje narod poverenje, neće više narod davati poverenje. Dobro znate da vam narod ne veruje i jedini način da uredimo Srbiju jeste ovakva zakonska obavezna izjava. Znači, ili smo žito ili smo kukolj, moramo da se podelimo. 97% Srbije je pošten narod, bez obzira za koju političku opciju glasa. I dosta više da ga delite, sluđujete, jer vi samo u tom sluđivanju i podelama možete da funkcionišete. Jer ovi 3% prevaranata su jako dobro raspoređeni. U svim političkim strankama, u javnom sektoru, u javnim preduzećima i u privatnom biznisu. I sisate nam krv. I ovde mora da se završi. Do 20. juna će se završiti. Pozivam i vlast. Neka se i ona izjasni. Njima je rok do 3. juna. Neka se i ona izjasni da li je da Ustavom i zakonom ova izjava bude obavezna. Evo, Aleksandre Vučiću, ti si pravnik. Išao si i završio si taj pravni fakultet. Šta je sporno? Imaš li stav o izjavi? Da li želiš izjavu ili želiš i dalje da lažeš ovaj narod? Izjasni se i reci svoj stav. Zašto medija nema da organizuju debatu samo na temu izjave? Nikaka druga tema. Da se organizuje na bilo kom, najbolje na javnom servisu, jer je to servis svih nas, da se organizuje debata svih političkih subjekata samo na temu izjave. Tu nema ni priče o kriminalu, o vanrednom stanju, ko je šta radio kad je bio na vlasti, nema nikakvih tih drugih tema. Samo da svi daju svoj stav po pitanju izjave. Pa neka narod vidi. To je fundamentalno i osnovno pitanje srpske političke scene. I tek jedna grudva koja će izazvati lavinu i koja je već polako počela da se stvara i koja će ih sve oduvati. Izjava će postati i ustavna i zakonska obaveza sa ovim političkim činiocima ili bez njih. Izjava neće nikoga bolirati za do sada učinjena krivična dela. To što neko prihvata izjavu ne može ga spasiti krivične odgovornosti. Znači, uzmite se u pamet i dobro razmislite da li i dalje želite da učestvujete na političkoj sceni, odnosno da li želite da nešto uradite dobro za ovaj narod. I odmah da kažem i upozorim Aleksandra Vučića. Nemoj da mu je palo na pamet da posle 3. juna uvede vanredno stanje i na taj način odloži izbore. Znači, da mu je Skupština potvrdila uvođenje vanrednog stanja, na taj način je osnažio svoju odluku i sad posle 3. juna, kad nema Narodne skupštine, da on opet uvede vanredno stanje i na taj način odloži izbore. Na taj način ne može da odloži 20. jun. Odmah da se razumemo. Jedini način da se odloži 20. jun i Skupština naroda jeste da prihvati i obaveznu izjavu i da prihvati sve izmene Ustava i zakona i na taj način da sredimo stanje u državi, kao što sam i najavio, da se onda izabere tehnička vlada u roku od godinu dana koja će izvršiti reviziju poslovanja države, moratorijum na sva plaćanja, pripremu izbora i čišćenje pravosuđa. Osloboditi medije i za godinu dana imamo prve poštene i slobodne izbore u Srbiji.
Ukoliko uvede vanredno stanje i odloži izbore, to neće biti ni zbog kakvog koronavirusa, već zbog novog virusa izjave odgovornosti. Znači, vreme je da se svi na političkoj sceni izjasne da li su lopovi, bitange, prevaranti, lažovi i secikese ili stoje uz pošten narod. Hvala vam. Može. Ne, na taj način uvodimo red u srpski politički život. Svi koji dođu u Narodnu skupštinu došli su zato što im je narod dao poverenje na izborima. Baš za politiku koju su mu prezentovali na tim izborima. Ako se desi da neko promeni, što vi kažete, sazre politički pa promeni mišljenje, onda je pošteno da podnese ostavku, pa da promeni izjavu i da na sledećim izborima kandiduje tu politiku. Mi sada imamo jednu apsurdnu situaciju. Da na vlast dolaze patriote koji odu u Brisel i pod pritiskom i ucenama zato što su oni u kriminalu, izdaju taj narod koji im je dao glas i vrate se kao globalisti. E to je prevara i to nije dopušteno. I to je jedina dozvoljeno političarima u Srbiji da nekažnjeno varaju i lažu narod. Ako hapsimo nadri pisare, nadri lekare, ako ne dozvoljavamo razne vidovnjake na medijima, zašto dozvoljavamo političarima? Mi sada imamo situaciju da biramo samo između toga ko nas bolje laže i ko je veći i bolji lažov. Znači, suverena vlast počiva u građanima. Narod na izborima svoju suverenu vlast delegira na izabrane predstavnike, ali za konkretnu politiku. Ne mogu poslanici da kažu da su dobili zato što su lepi i da oni mogu da rade šta hoće. To apsolutno nije tačno. Time se uvodi red u srpsku politiku. Time imamo referendum na svakim izborima. Jasno je da srpskim političarima narod ne treba. Oni sve čine da ljudi ne izađu na glasanje. Mi smo imali samo dva referenduma od kako je uvedeno višestranačje. Za Ustav i pre toga za Rambuje. Znači, praktično će nam sada svi izbori biti referendum. Ako izjava, a bit će ustavna i zakonska obaveza. Na taj način građani jasno imaju moć u svojim rukama da opozovu svoj glas, odnosno da ukoliko ih je političar slagao, promenio ono što je obećao i garantovao u svojoj overenoj izjavi ili nije ispoštovao rokove, on mora da podnese sankciju i ne može više da ostane na toj funkciji i da krivično i materijalno odgovara. Može da se spase krivične odgovornosti ukoliko pre isteka roka, nije uspeo da ispuni ono što je napisao u programu, podnese ostavku. Tada će odgovarati ako je pričinio neku štetu ili učinio neko krivično delo drugo. Ali da neko i dalje zadrži mandat koji su mu građani dali, a nije ispoštovao rokove ili je promenio politiku, to više ne može to više nije moguće, neće biti moguće. I tu je uvedena i dvostruka kontrola po izmenama Ustava i zakona, znači od strane Narodne skupštine i od strane pravosuđa. Jasno je da ovako pravosuđe apsolutno radi nezakonito i da će zakon biti mrtvo slovo na papiru, zato je u roku od godinu dana potrebno očistiti srpsko pravosuđe i uvesti red u njega. Ali na taj način, sa ovom izjavom, vlast je u rukama naroda i političari više ne mogu da trguju. Mogu sad samo da lažu svetske centre moći, neke duboke države i Brisel, ali ni njih neće moći da lažu. Jer ako kažu da su za ulazak u Evropsku uniju, a protiv su nezavisnosti Kosova i protiv su ulaska u NATO i protiv uvođenja sankcija Rusiji, i sve to napišu, pa jasno je da onda nema ništa od ulaska u Evropsku uniju i da će izgubiti podršku iz Brisela. Jer ne mogu da prekrše kada imaju zakonsku obavezu da se toga pridržavaju. A jasno je da su sve ovo uslovi za ulazak u Evropsku uniju. Znači, mi na taj način konačno imamo čistu političku scenu i sprečavamo lažove, mešetare i prevarante da nam i dalje uništavaju živote. Jer 30 godina ne da je mnogo, nego i više nego mnogo ono što smo mi preživeli. I došlo je bukvalno do izdisaja. Ili oni ili mi. Ne može njih 300.000 da ubija nas 6.700.000. To, apsolutno, gospodo, koliko je trajalo? Trajalo je, sad dolazi vreme odgovornosti. I morat ćete da odgovarate za svoje postupke. Znači, ja još jednom ponavljam, opozicija, pre svega opozicija, ima rok do subote u ponoći
da se izjasni da li su lopovi i prevaranti, šta je sporno oko te izjave? Da se jasno svrstaju da li su uz narod. Vlast do 3. juna. Ukoliko cela opozicija ovo podrži, ja sam siguran da 20. juna mi ovde imamo nepotrebnih 700.000 građana, imat ćemo 2 miliona građana i tad ćemo uvesti red u našu kuću. Da li vlast u tome želi da učestvuje, pa da nema potrebe da čekamo 20. jun, to je potpuno irelevantno pitanje. Zato je jako bitno da se pre svega opozicija izjasni i kaže, od Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, pa do Saše Radulovića, Šapića, nevezano ko je. Izjasnite se, ljudi, šta je sporno za vas u izjavi. Da li ste vi spremni da lično garantujete za to što pričate? Ako niste, zašto niste? Zato što znate da ste lopovi, lažovi, prevaranti. Zna i narod. E, to je problem. Ništa nas drugo ne može okupiti. Nema teoretske šanse da se zajedno stoji na bini. Jasno je posle 13. aprila kako to izgleda. Pa jesu dobili svi savez Žižduka, dobro je da batine nisu dobili. Jasno je da ne možemo imati jedinstvenu politiku. Jasno je da to ne može da okupi građane i narod. Nema potrebe da se slikamo, nema potrebe da se rukujemo, nema nikakvih saveza i potpisivanja bilo čega. Samo prosto da se izjasnimo. Da li smo za izjavu? Izađemo sa jasnom izmenom Ustava i zakona, ja imam svoje predloge, pozivam i druge neka spreme svoje. I onda građani imaju izvesnost kako treba da izgleda naša država. Jer je ključno pitanje šta posle Vučića. 70% ljudi je nezadovoljno i htelo bi da menja. Ali da se vraćaju na staro, da učestvuju nekim smutnim radnjama gde nemaju jasno definisanu izvesnost šta dolazi i da nemaju poluge moći kojima mogu da utiču, a narod to neće. I videlo se da ne mogu da skupe nikakvu podršku. Jasno je ko dan da ne mogu da skupe podršku. Jedino ova ideja može da nas okupi i jedino ova ideja može da donese promenu. Hvala vam.